nam privrže, Miš Beli, sreću Beli, neku manju, neku veću, novi dan, nova sreća. Kiša pada, trava raste, a Boga mi zima nam dolazi, izbori se približavaju, svi nam obećavaju vrelu i dugu zimu pred nama. Dobro, jeste, lepo sam te rekao, ali eto, počela vam je, već je počela ta vruća zima, izborna, pa vidjet ćemo, izdržat ćemo sva što smo izdržali ovde, pa ćemo izdržamo valjda i ovu izbornu kampanju. Ćemo, ali ajde pre nego što krenemo izborima, pošto tebi to je jedna od omiljenih tema, meni je smrtno neinteresantna, da spomenemo gospođu, ona je ekonomista, gospođu Biljanu Stepanović, ona je ekonomista, bavi se često kao neki analitičar i tako dalje, i mislim da piše za neki časopis. Zašto spominjamo? Pa, generalno, ona žena daje svoje neke komentare, šta je znam da li je pravo, da li nije, ali bio je da nastup na jednoj od ovih televizija koji je meni bio jako interesantan. Šta je, naime, o čemu se radi? Gospođa Stepanović je u kritici režima našeg vrlog i milog nam predsjednika Aleksandra Vučića spomenula onaj famozni parizer. I onda je spomenula, kaže, parizire, pa to je kao gore nego da jedete, a onda čak je bolje da jedete i pekmez i levo i masti nego taj parizer. E sad, meni je to bilo jako zanimljivo. Prvo, ja bih pitao tu gospođu, pošto je onako vremešna, deluje mi starija od mene neku godinu, ja bih pitao, izvini, sad si u mladosti jela, sušiš, čime si rasla, čime su te majka i baba hranile. Da li je moguće su mi došli na taj nivo da se mi sada gadimo i tog čuvenog pekmeza koji su naše majke pravile, da se gadimo leba i masti, a opet kažem, naši roditelji, babe i dede, odrasli su na tome, pa i da se ne lažemo, ja volim ponekad ako nađem dobru mast, ono da stavim malo aleve i sitosecanog luka, meni je to fenomenalna, kako da kažem, kombinacija. Nešto što smo svi probali, jeli u detinjstvu, ništa nam nije falilo, i kako da kažem, ono da smo dotle došli, da je čak i to gore od onog učićog parizera. Mislim, i da to neko ko je, kako da kažem, ta žena očigledno obrazovana, to mrtva hladna izjavi na televiziji s nacionalnom frekvencijom, to je za mene, moram da priznam, grozno. Ja sam bio zgrožen i danima sam pod tim utiskom, zato što dokle smo mi došli. Šta to mi treba da jedemo da bi bila gospođa, taj lažni nobles, bio zadovoljan? Mislim, mene stvarno zanima šta je ona jela kad je njoj domaći pekmez, bljaki, fuj i ne znam, ono, ispod časti. Mislim, pritom, ti si bio, tebi to nije bilo zanimljivo, pa onda smo krenuli priču o pekmezu. Oni koji ne znaju, u vreme u 19. veku, jedan od najznačajnijih izvoznih proizvoda, znači Srbije, je bio upravo te pekmeze. To je, a najveći kupac tog pekmeze je bila, recimo, vlada njenog kraljevskog visočanstva iz Engleske. I pekmez koji se ovde spremao, znači, u Srbiji, on je isporučivan direktno, znači, za vojsku, pošto oni ti to znaš bolje od mene, oni imaju onaj 5 o'clock tea, šta znam, oni vole da jedu to leba i pekmeza. Isporučivan je direktno, znači, vojsci i njeno kraljevsko visočanstvo i tako dalje i tako dalje. Zaista je bio poznat, mi smo bili poznati proizvodnje tog pekmeza, pogotovo šljiva, koji je onako najduže može da stoji, ako se lepo skuva, to znaju domaćice, onako bude čvrst i ono odlično za kiflice, za raznorazna testa, i to budem iskreni, meni je jedan od omiljenih. Ja ne mogu da verujem, ali ta žena neka djela palačinke s pekmeza, znači prosto ta gesta, to što je ona rekla, meni je to takav autošovinizam, znači bustovano na, ne znam, na hiljadu, na milion, na, znači, šta je sledeće, šta će sledeće da kaže, kao, eto, bolje da jedete stiropor nego one odvratne sarme, na primjer, ili kao, zamisli, bolje da jedete, ne znam, one, kako se zove, kosmetički stiropor, oni keksići od riže, oni suvi, bolje jedite i to nego da jedete pečenje, na primjer, ili tako nešto, mislim, ja sam stvarno šokiran prosto tom izjavom i šokiran se time, i što niko tu ne reaguje, nego vidim ovo voditeljice onako ispuzno klima glavom, da, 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 kao da, bože moj, kao da, mislim, eto, kao, leba i masti, kao, znaš, ono,
Da li smo došli do toga da se sad gadimo bukvalno svega što ima neke veze sa našim životima, našom prošlošću, tradicijom, našim bićem? Pa mislim, ja stvarno ne znam, hoćemo li umjesto naše izvorske vode kupovati Evian ili ne znam šta, kako se zove, ili možda ovu vodu koja je Radenska je valjda bolja od Kneza Miloša. Mislim, stvarno ne znam, ne znam dokle to ide. Ja, meni je to recimo stvarno jedan od najvećih utisaka prošle nedelje, jer ovo je toliko jadno da ja nemam, prosto nemam reči, ne mogu to da opišem, tako na kom sam vremenu više na nivou, mislim, da li da, gde je ta granica tog posipanja pepelom, ne znam, odricanje i stida svega onoga što smo nekada radili, svega onoga što, na što su naši predci generacije, ćemo sad da se odreknemo rakije i da pijemo, ne znam, votku, viski, šta. Hoće sad neko da mi objašnjava da je rakija od žita kvalitetnija od voćne rakije, mislim, ne mogu da verujem jednostavno da je ovo sada, pazi, u ekonomiji, znači u svim mogućim sektorima mi sebe blatimo, ponižavamo, znači onda neki ekonomista sebi da za pravo da kaže da je, ne znam, ono, kao eto, kao, pa čak i taj Pariz, ali kao eto, bolje da jedete i pekmez nego taj Pariz. Eto, samo toliko, ja ne znam, volio bih da čujem tvoj komentar po tom pitanju, znam da ti verovatno nisi šokiran, ali da čujemo. Ne, ja i ti, evo, ko što primećuješ, imamo različita interesovanja i različite na stvari ovako ostave utisak. Ja, na primjer, sam čuo koji ti ovu njenu izjavu, ali meni ona prošla onako, pazi, a tebe je ovako, vidim, pogodila, ali posle kad sam ja malo razmislio o tome, mi onako prođe ko što sve prolazi kad nisi nešto koncentrisan, ali slažem se s tobom da jeste to zanimljiva, ta njena izjava jeste zanimljiva tema za diskusiju i tu imaš jednu usku temu, a to je džem koji si ti pomenuo, isključivo džem, a imaš mnogo širu i ozbiljniju temu, a to je što ti pomenu auto šovinizam. E sad da krenemo od ove uže teme, nebitnije, džem. Opet da krenemo u stravi da sam živeo, a koje je vrlo slična Engleskoj, koje smo mi, ko što ti reče, u svoje vreme prodavali taj džem, tamo u svakoj, tamo postoje... Pekmez od šljiva. Ali gledaj sad ovako. Znači, u Australiji je zanimljivo da postoje samo velike samoposluge, ne postoje male samoposluge. U stvari, i postoje tih malih prodavnica, ali oni su vrlo, vrlo mali deo tržišta. Znači, ajde da kažemo da se 90% stanovnika snadbeva u velikim samoposlugama. Znači, malih nema. I onda kad dođeš u tu veliku samoposlugu, onda obavezno je jedan deo posvećen pekmezima ili džemovima. Tačno znaš da je otprilike i tu imaš onako dobar izbor tih pekmeza zato što je to tamo popularno. E sad o čemu se radi? Pošto sam ja uzimao isto taj pekmez troje dece, razumeš, tu i tamo, onda je tamo zanimljivo da je velika, prvo svi ti pekmezi imaju jako lepe one etikete u boji, nacrtano voće, ne znam koje, i tako dalje. Međutim, to sam ja sve probao, ispostavi se da je tamošnji pekmez, u stvari, pravilno bi ga bilo zvali kao neki voćni žele. Voćni žele, tako bi trebao pravilno da ga nazoveš, i on liči ovako s polja na džem, međutim, ipak je drugačiji. Ipak je drugačiji, i što je najzanimljivije, ima znatno veći procenat šećera, a manji procenat voća nego naši, na primjer, domaći ovi pekmezi. I šta je sad tu zanimljivo? Tu je zanimljivo, na primjer, da se pojavi sada iz uvoza, sećam se, bio je uvoz iz Podravke džem. I ovi su se dobro setili i krupno napisali na njemu 20% manje šećera, onako krupno. I onda dole imaš sitno objašnjenje da to znači da taj džem Podravkin ima 20% manje šećera nego prosečni džemovi u Australiji. I onda iz toga zaključiš, a posle sam ja ovde dođem u Srbiju, pa uzmem, ovde ima jako dobri džemovi, evo ja sad kupujem da izreklamiram proizvod, nije ni skup nešto, na primjer, ona velika tegla džema košta 600 dinara i proizvodi je Brđani kraj Gornjeg Milanovca, imaju odličan džem
na primjer od Kajsija i od Jagoda. I sad ti vidiš na onoj deklaraciji tamo koji je procenat i onda vidiš da su naši džemovi u odnosu na te strane, prvo ako ih porediš sa onim dželom, kako bi ti rekao, to je potpuno drugi proizvod i ukusniji i bolji. I mi znači imamo ukusniji, prirodniji i zdraviji proizvod nego oni tamo. I onda ja po tome zaključim da su naši džemovi sa onim našim tradicionalnim receptima kako su nam pravile majke i babe, razumeš, da je proizvod koji bi da smo mi, kako bi ti rekao, malo tu ekspeditivniji, da imamo pametnijih ljudi sklonijih biznisu, da bi to jako dobro moglo sa nekom dobrom reklamom, bazi i prirodan i od voća, pazi, ovi tamo, ja ne znam da li imaju voća, ili ga nego ubrizgavaju neke tamo stvari koje na to liče. Znači, kad govorimo strogo o džemu, ona je stvarno, pazi, u celoj toj izjavi, sada ti ne možeš da baš prepričaš slušaocima, ali ne samo da je ona rekla u tome, pa kaže bolje je da jedete i džem nego da jedete parizer. Sada kad to kažeš i ne deluje toliko gadno koliko je gadno zvučalo na koji je ona to rekla način, otprilike samo što nije povratila kad je pomenula džem. Znaš, da je to rekla na neki normalniji, kako bi ti način, nego je baš rekao evo da jedete i džem, otprilike tako je izgledalo. Vrlo ružno. Ali tu je sada stvar, sad prva stvar, ajde, što je najmanje važna, ako smo baš kod džema i naš džem je ovako bez preterivanja jedan od najkvalitetnijih u svetu. Ali s druge strane sad idemo na mnogo širu, ozbiljniju temu, nije pitanje, džem je samo vrh ledenog brega, a to je taj autošovinizam. I gospođa Stepanović inače ima ovaj website koja ona vodi, zove se Nova ekonomija, i tu uglavnom govori o ekonomskim temama i jeste ovako ruku na srce izrazito anti-Vučićevski raspoložena, međutim ona spada u tu grupu građanske opozicije, nazovi je tako, koja se popularno zove krug dvojke. I za razliku od tebe, ja taj krug dvojke ponekad po nekim ljudima čak i simpatišem, ne mislim da su skroz crni, jer u svakom crnilu imaš i nekog belog i obrnuto, znači male su onako sivkasti, ima tu i nekih zanimljivih i dobrih kadrova, ali ima i ovih tipičnih koji su zagazili u toj autošovinizam i to je u stvari i najgori i najcrniji deo te grupacije. Nisu svi takvi, ali ima. I taj autošovinizam je toliko jedna ružna pojava u ovom našem društvu da bi stvarno trebali na neki način da se protiv toga borimo, međutim šta je najgore, najgore je da se protiv tog autošovinizma na neki način bori ova vlast, ali oni se bore na najgori način, tako što će sad protiv toga da priča, na primjer, Ana Brnabić, koja ne zna ni da sastavlja rečenice, tako da se tu čak dobija i kontra efekt. Ali ja bih ti rekao, baš sam slušao na nekom od ovih intervjua, i to davno, ali mi je ostalo zapamćeno kad jedan priča da je on negde tamo iz sela Šumadijskih, negde tamo iz Arilja, i onda priča da su oni u kući imali, kad je on bio mali, da su oni imali domaću pršutu, domaću slaninu, to su bila onaka stara dobra vremena, domaćinska, onako poljoprivredno gazdinstvo, što bi se reklo, da su oni imali i jaja i kokoške i svinje, to se tad gajilo, i da skoro ništa nisu kupovali ovim prodavnicima osim ovih stvari koji ne mogu baš da se proizvedu, ne znam, pirinač ili ne znam šta. I onda on kaže da onda baba njegova ode, a znači on je jeo kao mali, eto, kažem ti, te tu slaninu, jebi ga, šta je bilo, domaće ili pečenice ili ovo ono. I onda baba koja ga je jako volela ode u Arilje pa mu kupi parizer, razumeš, da ne vide ostali, pa da detetu parizer da on oseti dete kako se u varoši jede, razumeš. Eto, to ti je jedan
tragičan i žalostan primer i te babe, razumeš, koja, nažalost, i ona ti je neki ovaj drugosrbijanac kad malo pogledaš, da smo mi imali i kod običnog naroda, nažalost, tu klicu da je ono što je novije i što je tuđe bolje. I to se kod nas ponavlja, to možeš da vidiš na svakom ćošku. Meni je ovdje, na primjer, došao, i tu mogu da njega smatram za neutralnog, došao mi sin, znači, u goste koji je rođen u Australiji, a živi u Švajcarskoj. Znači, nije ko mi da je naviko, ne znam, na ćelape ili na sarme, nego je baš rođen u drugoj sredini gdje toga nije bilo. I onda je ovu hranu tamo, da kažem, internacionalno, šta ćeš, tako je rođen. I on kad je došao ovdje, on se on navukao na ovu našu hranu, na ove naše specijalitete, tu im baba sprema i sarme i punjene paprike i jedu ovaj roštilj i tako dalje. I meni onda on kaže, prolazimo pored McDonald'sa na Terazijama, i on mi onako ozbiljno kaže, kaže, ja ne mogu da shvatim, kaže, kako je moguće da vi u Srbiji jedete McDonald's pored pljeskavice koje imate, kako si već za tu vrstu jela, kako bi ti rekao. I on onako sa zaprepašćenjem se pita zašto. Zašto? I naravno zašto? Zato što ovo sija, i zato što je ovo u boji, i zato što nam stiže iz Amerike, i zato što je izreklamirano. I to ti je neka vrsta autošovinizma, znači bolje je ono sa strane nego ovo naše. A mi trebamo, ja sam to više puta govorio, ja i ostaću da potegnem tu temu Evropske unije, gde ja mislim da nama uopće i nije mesto, i da te standarde koje oni tamo imaju i te stvari koje postoje, apsolutno bar 70 tih stvari tamo ne treba prihvatiti, i naravno nešto i treba prihvatiti odande što ide dobro i što se pokazalo da radi. Ali ti imaš ovaj slučaj, ja sam to već pričao, da ponovim, da sam ja bio u ekskluzivnom francuskom restoranu, i došao tamo, i tamo obično kad odeš u taj restoran, ti znaš to bolje, tako, bavio si se kuhinjom, tamo kad odeš obavezno uzimaš predjelo, obavezno jelo i obavezno dezert. Ne uzmeš samo jednu stvar, to je skoro pravilo. I pošto ja tamo vrlo, vrlo retko idem, onda sam išao tamo i ispoštovao sve to. I kad sam došao, dođe onaj konobar lepo, francuski obučen, francuski restoran pravi u Melbourneu bio, i on me pita šta će da popijem, ja kažem Coca-Cola da popijem. I on kaže, ovdje nema Coca-Cola. Ja se tu zaprepasti kako nema brev Coca-Cola, tamo možeš koji ovdje da kupiš na ulici, na kiosku, u svakoj samoposluzi, u svakoj restoranu. On kaže, ne, mi nemamo Coca-Cola, možete da uzmete ako hoćete gaziranu vodu Evian francusku. Znači, oni u francuskom restoranu ne prodaju Coca-Cola, jer to nije deo francuske ni kulture ni tradicije. Onda sam drugi put bio u Nemačkoj kod nekog prijatelja koji živi na selu Nemačku, u selu. Ja sam sada kod njega spavao, znači selo, baš selo pravo, i oni u tom selu imaju lokalnu kafanu, kako bi ti rekao, krčmu seosku, gde on mene vodio na večer. I onako prijatno, lepo, kao neka planinska, kao neka kafanica, dolaze oni seljaci, koji kod nas isto prevodi, kažem, po selima, samo što ajde malo lepše, bogatije, uređeno, i tako dalje. I tamo, pazi, tamo i od pića i od jela možeš da kupiš samo ono što se proizvodi u tom kraju ili okolini. Samo možeš da uzmeš, na primjer, neko njihovo lokalno nemačko pivo, možda jedeš neke kolenice u kupucu, ne znam šta, kakve Coca-Cola, ništa od toga, razumeš. I oni forsiraju, ti Nemci, gdje sam ja bio, taj tradicionalizam. Kao što forsiraju i ovi Francuzi. Ja sam imao, na primjer, moja deca su išla u neku australijsku francusku školu, pa su se družili sa ovim Francuzima malim. Ja sam išao, na primjer, ostane mi dete, tamo je bilo popularno da ostaviš dete, na primjer, na oni govoru sleep over, znaš, kao ostaviš kod prijateljice ili prijatelja i oni spavaju tamo kod njega zajedno i dođeš ujutru da ih uzmeš. I sad ja dolazim ujutru na doručak, pazi, na doručak da uzmem ovo dete, nakon mi roditelji tu, ajde sedi, hoćeš da doručkuješ s nama,
Ja sam bio 2-3 puta kod Francuza za doručak i sada ti kažem ovako, original šta oni doručkuju, znači Francuzi koji žive u Melbourneu. Znači oni doručkuju prženice naše, apsolutno isto kao prženice, samo ga oni tamo zovu French toast. Znači prženice, ovo je original naše i vole da jedu ovaj za doručak, to je njihov valjda neki običaj, palačinke. I opet naprave ove prave palačinke naše, razumeš? I onda maži jedni sa čime hoće. Ali hoću da ti kažem, oni su se, ti Francuzi su se opredelili za to da forsiraju hranu koju su jeli njihovi očevi i dedovi. Razumeš, ima to nečeg. Prvo ta hrana je, ako ćemo tačno s jedne strane, imaš dve komponente, kako bi ti rekao. Jedna stvar da je ta hrana sigurno zdravija od ovih znanja koji se sada dele, ne znam, da jedeš viršle, ne znam, ovaj hot dog ili tako neke stvari, ovaj, ili neke pite tamo zaleđene u frižideru ili ne znam šta. Znači, daleko je zdravija. I druga stvar, pazi, što je verovatno, što bi rekao pokojno Tito, sraću na to, da ti na taj način, ovaj, na neki način i držiš taj nacionalizam i taj tu osjećajnost prema svojoj zemlji. To je neka vrsta patriotizma da ti to jedeš. Ti si patriota jer jedeš tako kao što su jeli tvoji. Tako rade Englezi, tako rade Nemci, tako rade Francuzi, tako rade Italijani, tako rade Grci kad odeš kod njih. E, jedini smo mi ovdje, je kod nas razvijeno ovo što ti kažeš, te pokondirane tikve, razumeš, koji sada smatraju da je mnogo bolje ovo što stiže sa strane nego ovo što mi imamo. Znaš, i to je taj autošovinizam koji imamo mi jako prisutan. E sad, taj autošovinizam što si ti našao ovdje na primjeru džema, razumeš, na jednom malom primjeru hrane, to se širi da su i ovi strani, ovaj, ne znam, pevači mnogo bolji nego naši, da su ovi strani vojskovođe koji su bili mnogo bolji i veći nego što su naše vojskovođe, da su njihovi, ne znam, kraljevi bili uspešniji, da je kod njih sve bolje nego što je kod nas, da mi nikad ništa nismo imali, oni su uvijek imali sve. To su sve odlike ovoga čistog autošovinizma koji je, kažem, razvijen kod ove ovaj 202. Tako da, ovaj, ajde opet da kažem, za razliku od tebe, meni nije ostavio veliki utisak taj nastup gospodje Stepanović, ali opet, evo, slažem se s tobom, znaš, to je jedan mali fragment, ali koji dosta pokazuje, dosta pokazuje. I opet, ovaj, ne znam kako da objasnim ovaj to, ali opet, ona je u stvari krenula od tog Parizera, znaš. I krenula je od te, ajde sada, to je malo i druga tema, krenula je zato što je, ovaj, verovatno kad bi se biralo, evo, kralj nam je godine, pa najveća budalaština koja je izvaljena od nekog političara u, na primjer, 2023. Ja bi verovatno u užoj konkurenciji, iako mi te budalaštine, toliko ih ima, pa i zaboravljamo, ali je, na primjer, prošle nedelje je, ili pre neki dan je, ministar financija Republike Srbije, Siniša Mali, rekao da smo oborili inflaciju zahvaljujući ovaj jeftinijem Parizeru. Znači, on je rekao da je ta akcija koju su on kao i Vučić napravili, ne znam, nove cene, kako se zove, ne znam, da je to nama oborilo inflaciju. To, pazi, nikakve veze sa životom nema, to je takav populizam, to je tako laganje, to je tako paljenje naroda, da je to strašno. I ona je sada na to reagovala, i to je upravo da reaguje na takvu budalaštinu, ali onda je iz nje izbio taj ovaj urođeni antišovinizam, tako da ja čak verujem u tom intervju. Nije ona reagovala na to, nemoj da mi ti je braniš, ali to nema veze. Nije ona reagovala na to, nego je bukvalno spomenula sve neke gafove vlasti, šta nam radi. Znaš šta, ja je uopšte ne branim, nego čak mislim da je taj njen ovaj autošovinizam koji ona verovatno pokušava i da krije, da neće baš da ga toliko pokazuje, a postoji u njoj, da je on onako izbio, znaš, kao ovaj, kad izbije krv kroz zavoj, ovaj, izbilo je sa tom njenom kvarnom izjavom, kako bi rekao, da eto,
bolje je i džem da jedemo, a ne taj parizer. I to je njoj izbilo. Ne vjerujem da ona to osmišljavala, da kaže, nego je tako. Tako mi... Ne, naravno da nije, nego ona na taj način pokazala, pre toga je pričala kako, eto, Bože moj, ne može da sebi priušti konzervu tune, i to je kako se zove, eto, ona voli te tune da jede i tako dalje od malena i oni. Sad ja posle razmišljam, znaš, ali to je sad sledeći nivo. To je laž. Vidi, a gde je ona živjela? To je laž. Ja sam konzervu tune video u našim prodavnicama, pa tamo negde, druga polovina 90-ih ili krajem ili početkom 90-ih. Znači, ta priča da si ti ovde ođeš, uđeš u prodavnicu i kupiš, ne znam, konzervu tune, nisam ubeđen da je to baš tako bilo. Znaš, možda, eto, možda ja grešim, eto, neka neko u komentarima me razuveri, ali jednostavno da je 70. godina ovde se prodavala po prodavnicama i ranije i 80. da se prodavale tune i ne znam, ovi lososi i tako dalje. Pazi, jedan banalan primer, vidi, gomila začina koja se danas koristi, ja sećam ono kad su pice nam pravile majke one, koje su bile onako, kako da kažem, kako mi zamišljamo kako pice treba da izgleda, onako pače leba i od ozgo namazano se, ili ovaj, paradajzom i ne znam, šunkom i šta smo mi stavljali, šta se onda stavljalo, domaćim sirom. Taj origano je bila egzotika, znači 80. godine origano ti ovde nisi mogu da kupiš, mislim, se mi ne lažem, ali uglavnom origano dolazi tek ono, dosta kasnije. Znači, ako nije bilo jednog origana koji sad mažeš, malo te ne možeš da kupuješ po ovim, kako se zove, trafikama, kakav je tuna, kakve konzerve tune, ona rasla na konzervama tune, mislim, daj, molim te, bre, pusti me ti gluposti. Ja hoću ti kažem da je ovde, osim što i nije džem, ti se vidimo reći džem, nije džem nego je pekmez, znači ovde osim što je taj pekmez i hleba i masti, osim što su neke tradicionalne stvari, znači ovo nije, kako bi ti rekao, nije on rekla pasulje bljak ili recimo sarmisu bljak, možemo da pričamo o tome. Ali ovde ti tačno udaraš na nešto što znači zna se šta je, za, šta je nama pekmez, to ti je kao šljivova rakija. Znači zna se šta je, znači nema kuće do pre 30 godina, nema kuće koja nije domaćice koje nije pravila peku iz ušljiva. Kao što nema domaćina koji ima voćnjak da nije peku rak i ušljiva. Znači, to je nešto što ti je bukvalno, kako da kažem, ono, obeleže, što ti je tradicionalno, što je prosto deo tvoj nekog folklora. Znači, nije to slučajno, znači, leba i masti i pekme, znači, to opusti, nego jednostavno prikazuje taj nivo. Znači, tebi je to grozno. Znači, ti porediš to s onim parizerom od 200 dinara u kome nema 1% mesa. Razumeš, i to si, za tebe su, znači, pekmezi to na tom nivou. To je poenta priče. Kao da dođeš i da kažeš, razumeš, šljivovice krš, to ono što sam rekao malo pre. Znači, neko to namerno radi. Znači, ti namerno, ti si već ušao si u ta svoja podešavanja da, si, da je tebi to bljak. To što ti govorim. Pazi, mi u Beogradu imamo, ja mislim, najmanje 10 mesta gde možeš jesti suši. Ne znam, 10 kineskih hrana i ne znam ovo. Da li možeš da nabrojiš 10 autentičnih restorana domaće kuhinje? Ne možeš. Zato što i to što se predstavlja kao domaća kuhinja će imati uvek nešto što je, kako da kažem, imaće jedno i dva zaista autentične jela, ostalo će da bude neko iživljavanje, ne znam, ono, grilovane kruške i šta ti ja znam, razumeš, ove, neke druge. Ne kažem ja, koristili su mi i voće. Ali, hoću da kažem, da, znači da odeš da pojedeš tradicionalno dobru sarmu, da pojedeš, ne znam, dobar domaći pasulj, da pojedeš normalnu proju, da ti ne žiljavaju se s onim korpicama za mafine, šta ti ja znam, razumeš, da pojedeš normalnu pitu, gibanice, evo, deca su jutro zonala burek i ja sam probao i rekao, ja bi ovom uzao dozvolu, ja bi njima oduzimo dozvole ljudima koji to prave na način na koji se ne pravi tradicionalno, a pritom, ok, kad ti nešto promeniš, pa ti uspe recept, ali ovo je neuspelo. Znači, hoću ti kažem, mi smo na nivou da toliko sebe unižavamo i onda ne treba da čudiš što cvetaju raznorazne ti burger, hausi i koje šta, razumeš. Ja se slažem, pazi, i uvodi nam se, ne samo to, nego menja nam se, kako da kažem, program ishrane. Znači, to sve što dolazi sa zapada je puno šećera. Znači, u tom burgeru ima šećera koliko voliš, u pljeskavici je nema. Znači, ne u samom burgeru, znači u samom mesu, ali svaki dodatak ti je zaslađen. One zemljičke su, kako se zove, sa šećerom. Znači, u odnosu na našu onu lepinju koja se
kako da kažemo, ovaj, koja se mesi, samo se malim dodatku šećera da krene, ovaj kvase da radi. Znači, tamo je, razumeš? I sve ti je tako, i sve što sada moderno se potencira, i meksikanska i ova i ona hrana, sve su one zaslađene. Slatki sosovi, slatko ljuti sosovi, kise, ovaj, kako se zove, ljuto, ne znam, odnosno slatko kiselkasti sosovi, tako dalje, tako dalje. Mislim, sve, to je point priče. I pazi, tim ljudima je sve to bolje nego ono što su im preci jeli, što su oni, ne znam, u detinjstvu jeli. Znači, ja mogu da prihvatim da neko ne voli neko jelo, jer ga, ne znam, često mu je mama pravila ili baba i tako dalje, što ti kažeš, baba ode pa kao, eto, Bože moj, kupi detu Parizer. Ali mislim, ja mogu prihvatim naš, ali ne mogu da prihvatim da može dođeš i da kažeš, e vidi kao bolje taj Parizer nego taj pekmez u šljiva koji je, znači, jednostavno nacionalni brend, koji je bukvalno, kako da kažem, drugo, ovaj, nešto na čemu su generacije, ovdje se država se ova, kako da kažem, izdržavala svega toga. Tako da, ali ajde da ne širimo priču, mislim, mene je to stvarno pogodilo, to je pokazalo upravo to da, znači, već ti je sada u toj matrici, već ti do srži si postao drugu Srbijana, da ti to izbacuješ, i da uopšte nemaš osjećaj prema tome. I da koristiš to da bi jednostavno se podsmevao Vučiću. I to je ono što se pogrešno radi. Što mi ćemo sada doći do jednog jako zanimljivog paradoksa. Da će SNS i njegove te, kako zove, koalicije od liberalnih do konzervativnih na kraju postati nekakvi zaštitnici, kako se zove, tih srpskih brendova. Iako to oni nisu izvorno. Znači, oni su liberalni korpus stranaka, oni ruše sve brez ovo. Razumeš? Ali ćemo doći da je ovaj, da su ovi drugi, što bi ti rekao, građani i drugosrbijanci, toliko bazi antisrpski orijentisani, da će nam ovi izgledati kao manje zlo. Što je strašno. Što je generalno užasno. Što je čisti horor. A ti više nemaš neku autentičnu stranku koja ne treba da bude ono, da kažem, ona klasična, kako svi vole, ono, evo da iskoristimo pežurativno, ono, što bi rekao naš gradonačelnik, odnosno posmehujući, ovaj, objašnjavaju, ne znam, ono, znaš, Srbi, ne, ono, nož u zubima, brada, ne znam, masno od pečenja gibanice, ne, brate. Ali jednostavno da se da bude, znači, to je domaćinska prava, razumeš, Srbija, da li je to, bez obzira da li je taj domaćin bio pravoslav, ne znam, ili katolik, ili musliman, ili nebitno, znači, domaćina Srbija ima. U svim krajima domaćina Srbija ima, znači, ne potencira se ta domaćinska Srbija, to je problem. To je najveći problem. I treba, znači, to je, a bez toga mi ne možemo da stanemo, bez toga nema srednjeg sloja, bez toga nema razvoja, bez razvoja poljoprivrede nema razvoja industrije, nema razvoja, bez razvoja poljoprivrede industrije nema razvoja na državi, tako dalje, tako dalje. Znači, te priče o tome da će nas, kako se zove, burito i ne znamo, što ti kažeš, burger i Schrödingerova industrija spasiti, to su budalaštine, to, mislim, to nikog nije spasilo, to vodi u propast. Kad sam već kod propasti i unižavanja tog nacionalnog ponosa, ne znam da li si primetio, naš čuveni, proslavljeni pevač, plivač, Milorad Čavić nije dobio nacionalnu penziju. E sad, ti i ja smo, kako se zove, imali u životu, imali i bili u prilici da se upoznamo sa raznoraznim ljudima i da pričamo i tako dalje, sa nekima da se družimo od poznatih i tako. Ali ja moram da priznam, eto, ja sam imao veliku čast i zadovoljstvo da upoznam Milorada Čavića, zato što je Milorad Čavić po meni jedna ikona, moderna ikona ovih vremena, neće se sada složiti ove što vole sport, što ne prate sport i ne pridaju značaj, ali da objasnim. Čava je veći i od Đokovića i od Džokera i od bilo koga mi danas imamo. Zašto je veći? Zato što je to dečko koje je rastu u Americi. Amerika puno se stava izdvaja za plivanje i to je jedan onako, kako da kažem, na koleđima, jedan od sportova koji oni forsiraju i znamo vrlo dobro da na tim olimpijadama i takmičenju uzimaju dosta medalja. Znači, to je momak koji je mogao da pliva za američku reprezentaciju, potpuno legitimno, da ga niko, kako da kažem, ne optuži zbog toga. On se vratio u Srbiju. Šta je to značilo? Tom Čaviću su zbog majice Kosova i Srbija je oduzeta zlatna evropska. Tom Čaviću je zbog toga što je plivao za Srbiju oduzeta zlatna olimpijska. Tom Čaviću je oduzeta titula svjetskog prvaka i on jednostavno ono, kako da kažem, ono što je Phelps, to je bukvalno mogao da bude Čavić, ali on je sve to žrtvovao zato što je hteo da se bori za svoju zemlju. Znači, on se vratio iz Amerike, on se vratio iz svih mogućih uslova,
A oni koji, koji su se bavili sportom, ne znam da li znaju, to je jako težak sport, ja sam trenirao plivanje, to je izuzetno težak i spada u red najtežih, najtežih sportova. On je znači ceo život posvetio tome i koji je došao u toga da se takmiči, da konačno, do, kako da kažem, uživa plodove svoga rada, kako se to popularno kaže, on je se odlučio da, da pliva za svoju zemlju, znači i da pliva za Srbiju. Kako mu se Srbija odužila? Odužila mu se tako što na jedvite jade je dobio neki mali stančić, 40. kvadrata, i jako svaka kurava koja je po nekog predsjednika opštine ili tako nekog nevažno rendu političara dobija mnogo bolje kvalitetnije stanove. Nije imao uslove za treninge ovde kod nas, iako su plivao u hladnom bazenu, na kraju mora da ode, pa su ga onda pljuvali što je otišao se pripremio nekim drugim mestima. On je našu zemlju iz te treće lige tih vodenih sportova preveo u prvu, znači samim tim i Plivački savez Srbije i tako dalje podigao na jedan svetski nivo, upravo svojim rezultatima. I sada kada je došlo, on je podneo, znači se, sportisti imaju pravo za sticanje nacionalne penzije sa 35 godina, on je podneo te papire, međutim 2019. godine su mu rekli da se tu nešto zakomplikovalo, da bi na kraju saznao da se kompletna, da je kompletna njegova dokumentacija misteriozno nestala i da je na kraju sasvim uništena, tako da on jednostavno nema, još uvijek nije dobio tu nacionalnu penziju. E sad, zašto je to bitno? Vidi, ako može neki pevač narodne muzike, koji ja ne znam sada i čime je on zadužio ovu zemlju, razumeš, da dobije nacionalnu penziju, da jedna Biljana Vilimon ima nacionalnu penziju, da neki nebitni glumci i kako da kažem umetnici za koje niko živi ne zna, mogu da imaju nacionalnu penziju ove države, da se te nacionalne penzije ne dele, ne znam, ono učiteljima u nekim zabitnim selima koji su zapravo nju zaslužili, da se ne dele nekim ljudima koji su zapravo dali veliki doprinos. Zašto jedan Milorad Čavić, koji je toliko učinio za ovu zemlju, koji je sve što je mogao svoju karijeru stavio na oltar Srbije, i ja ga lično smatram jednim od najvećih živih Srba u ovom trenutku na svetu, pored onih koji su dali svoj život za ovu zemlju, boreći se za nju. Ali kada govorimo o novom umetničko-kulturnom i tako kažem društvenom planu, nema, ne postoji veći Srbi na planeti od Milorada Čavića. Jer opet kažem, on je uradio nešto što ja sumnjam da bi se našlo puno ljudi u isto. Znači, imao si sve, odrekao si svega toga i došao si da pođe za Srbiju. Znači, to je neki pandam, moderni pandam onoga, da tako kaže, što radio Sveti Sava. Znači, bio je princ, mogao je da nasledi svoga oca. Ne, on se odlučio da ide, odrekao se svega tog bogatstva i otišao je da se zamonaši. Naravno, ne plediram na to da Čava postane svetitelj, ali hoću da kažem, u duhu, tom svetosavskom pravom, izvornom svetosavskom duhu, Čava je postupio zarad viših ciljeva, odrekao se tog materijalnog bogatstva. Znači, to je za mene velika sramota, kao što je ova nesitna žena koja mrzi taj pekmez i leba i masti. Tako je, sa druge strane stoji jedan Milorad Čavić, jedna, kako da kažem, moralna i nacionalna gromada koju smo mi prosto zaboravili i koju smo šutnuli i koju, kako da kažem, jednostavno potpuno marginalizovana, i zato pored pravde i slobode za Milorada Brkića, koji je nepravedno tamničen ponovo, ja bih samo dodao pravda za Milorada Čavića i dajte se tom čovjeku da nacionalna penzija, mislim, stvarno je zaslužio. Mislim, ako možemo da, nije to ne znam koliko, ako može svaki predsjednik opštine da vozi auto od 50.000 evra, valjda može dobije i jedan Milorad Čavić nacionalnu penziju. Mislim, ako mogu sve te neke drolje, neki polupismeni čobani dobije od države sve, valjda je zaslužio i taj Milorad Čavić, koji je zaista ceo život i svoju karijeru žrtvovao za Srbiju. Znači, jedan tragičan lik, ali opet kažem, jedna ljudska i nacionalna gromada koju jednostavno treba spomenuti i treba ga na neki način, kako da kažem, treba ljudi da se osvijeste da takvom čoveku treba da iskažemo poštovanje. Ja bih sad ovo sa ovom prethodnom temom pekmeza povezao, zato što sam ti kod pekmeza rekao da tu imaš jednu užu temu, znači pekmez i veću temu, autošovinizam. Ovde, ajde, je neka uža tema taj tragičan slučaj koji se desio svima nama, tragičan slučaj Čaviću, a veća tema od toga je
nepravda koja je prisutna u ovom društvu i ovim životu i ovoj državi u kojoj živimo, nepravde koje viđamo svaki dan. Svaki dan viđamo te nepravde. Ja sada kad bi uzeo da ih zapisujem pa da kažeš koja je to nepravda, i čak sam čitao i neki filozofski tekst, ali ne povodom toga, nego šta je nepravda, razumeš? Pa onda to je jedna opet posebna tema, ali šta god bila nepravda, ona postoji u ovom slučaju i ta nepravda je jako, jako razvijena u današnjem svetu, razumeš? Meni je čak pre neki dan pričao jedan, dao mi je neki primer, ne znam, neki prijatelj koji tako bavi se tom ezoterijom, pa mi je dao primer dva majmuna koji stoje i sada ti jednom majmunu daš jednu lepu, dobru bananu i on to pojede, a onda onom drugom majmunu daš trulu bananu, a on onda uzme tu bananu i gađa te tom bananu. Znači čak i onaj majmun najobičniji, razumeš, majmun, on vidi tu neku nepravdu i može da je primeti, ali to izgleda ljudi kod nas često ne mogu, ili mi kao društvo to ne primećujemo. I ti ovo što kažeš da se čovek ovako prekrsti kad bi otišao i vidio, na primjer, ko je sahranjen na tom groblju zaslužnih građana, ili kad bi uzeo spisak ljudi koji imaju nacionalnu penziju, da se prekrstiš, razumeš, ko je tu stigao na te spiskove, a naročito eto ti pevači narodne muzike koji su ceo život proveli u stvari pljačkajući državu. Jer oni su velike pare zarađivali, a da nikad porez nisu plaćali. Oni su uzimali pare na tim svadbama, isprećajima, narukvice, što bi rekao onaj izraz. To ti je tipična, u redu je to, ne možeš ti to da sprečaš, ali to je tipično ta crno tržište. Znači ti varaš državu ceo život tako što zarađuješ pare, a ništa ne plaćaš, nikakav porez, uglavnom, ili ga, ili dobar broj prihoda ideš na taj način. I onda te, pazi, posle ogromnih zarađe para koje si napravio za sve te godine i posle toliko varanja države, onda te ta država isto časti tako što će da ti da nacionalnu penziju. Znači, stvarno je to čudno. Ja se jako, dobro, ajde, možda se tu i ne slažemo, ali slažem se, pazi, kad se pričalo o tim nacionalnim penzijima predno 7-8 godina, žestoko se borila za tu penziju i na televiziji je bila onako penila na sve strane, Olivera Katarina ili rođena ili udata Vučo, koja se bunila kako ona kao zaslužni umetnik nije dobila tu penziju. Znaš. I onda sada idemo, ajde sada neku, izvini, ovo je sad potpuno druga tema i volao bi to da načnem, ali ovo za Čavića u stvari je veća stvar pusti penziju, nego veća je stvar nepoštovanje nekog koji je toliko za ovu zemlju uradio. To je pre svega, znači to je na prvom mestu nepoštovanje, kratka pamet, i to namerno, verovatno, ja pretpostavljam, moja je teorija, znaš, da je on uvredio naše vladare, znači oni koji vode ovu koloniju, time što je poneo tu majicu sa Kosovom i što je to forsirao, i onda su oni naredili odozgo sada ovima koji vode koloniju, kome su oni to predali da vode kao za njih, da bude kažnjen. A će da bude kažnjen prvo na jedan način, da ga nijedan medij nigde ne pominje, da se njegovo ime ne pominje, da se onako nakvarno gurne u zaborav, i drugo, naravno, ako bude, ne daj Bože, tražio tu nacionalnu penziju, da mu se ne da. I ja sad ovako mogu sam, kažem ti, da zaključim, možda nije tako, ali da je to imperija uzvraća udarac, i ovi su preko svojih poslušnika koje ovdje imaju to napravili. Drugo, Čavić, da je on postao član SNS-a, razumeš, i da im se pojavljuje na mitinzima, on bi dobio dve nacionalne penzije ili tri, a ne jednu. I to opet pokazuje koje je to nepravda prema njemu učinjena. I eto, slažem se, ja mislim da malo preteruješ u tome da je baš
najveći od svih, ali zavisi koji kriterijum kriterijum ti je prosta žrtva. Čovjek je mogao da prijavi za američku reprezentaciju, da ima sve moguće povlastice, da ima vjerojatno i milione od kojih kakvih reklama, on je došao i plivao iza Srbije. Znači, vidi, u trenutku kad je on to uradio, to je jedini čovjek s kojim sam se ja slikao i s kojim je bila velika čast da se upoznam, jedini čovjek, ja kad sam stao pored njega, ja to stalno pričam, on nije mnogo više od mene, ali on je meni izgledao kod ima 3 metra, znači ja sam toliko bio oduševljen prilikom da se upoznam sa njim i da malo popričam, a mogo sam sa raznoraznim predsjednicima, glumcima, političarima, pevačima i tako dalje, jesam je pričao, poznao, ničiju sliku nisam želao da imam, posebno niko me nije impresionirao koliko me impresionirao Čavić. Zašto? Opet kažem, ja nisam siguran da je meni ponuđeno to sve isto. Da bi ja lagano to rekao, čekaj, ba, neću, ne znam, sva ta zlata, ceo život sam trenirao, radio, idem da se borim za neku Srbiju. Iskreno, mislim, iskreno to govorim. Jer gledam to iz svog ugla. I zato kažem, ko bi to uradio? Pazi, ne mogu da zaboravimo, Nole je rezident Monaka, nije rezident Beograda. Jeste on marketički veću priču, sve to stoji. A on je rezident tamo. Joker isto. Znači, Joker nije od Šudigra za reprezentaciju. Joker je super lik, ne, sve prema njemu simpatije, ali opet kažem, znači on nije za nas se opredelio za nacionalni tim da sada brani nacionalne boje i da ne znam donese zlato, zlato kako se zove Srbije. A ovo je samim svojim učešćem podigao taj sport na viši nivo i odrekao se svega i ostao bez svega. Znači sve su mu uzeli zbog Srbije, zbog toga što se bori za Srbiju. I sad ti meni kažeš nije najveći, pa daj mi primjer. Daj mi primjer u društvu, znači opet kažem od glumaca, ne znam, pevača, ne pričam o ljudima koji su dali živote, ali tako, to je najveća žrtva koju može da, i najveći takav može da za svoju zemlju, ali eto kažem, da zanemarimo njih, znači da uzmemo samo ovu u tim nekim društvenim odnosima, ko je veći od Čavića, ajde po tvojom mišljenju, ko bi bio veći? U modu. Pa ne znam, misliš kao sportista ili Sportista, glumac, pisac, pevač, razumeš u zadnjih, recimo, 50 godina. Ko je Vučić Čavić? Nema. Dobro, znaš šta, ajde sada, to je druga priča, zato što je zavisnosti koji kriterijum upotrebiš, razumeš. Evo, kažem ti, na trulom zapadu, ti bih se žrtvovanja svega, znači za svoju otadžbinu, to je kriterijum. Dobro, ti sad ideš, ako je to kriterijum u redu, ali pazi, taj kriterijum ti upotrebljavaš zato što si ovako nacionalno opredeljen. Ako bi bio ovako ostrašnjen potpuno ko na zapadu, onda tamo imaš samo jedan kriterijum, najveći je sportista u istoriji Srbije ili Amerike ili Francuske, onaj koji je najviše para zaradio svoje karijere. Tamo to postoji takav kriterijum. I po tom kriterijumu najveći sportista svih vremena u Americi je Tiger Woods, koji je zaradio preko milijardu dolara. Na drugom mjestu ti je ne znam koji, ili onaj Bradley koji igra američki fudbal. To se tamo tako gleda. I u Australiji najveći sportista svih vremena je neki golfer koji je zaradio najveće pare. I ako uzmemo taj kriterijum, znači najveći je onaj koji je najviše para zaradio, onda je tu Đoković i Jokić su bez ikakve konkurencije, a ovaj Čavić bi bio negde čovjek potpuno na dnu, jer je se bavio sportom. Đoković nije rezident Beograda, on ne plaće porez ovde nego u Monaku, Monte Carlo, gde već živi, gde je prije. Pa dobro, to je sad posebna priča. Ali, to je priča, to je realna priča. Pazi, ovde mogu samo da se složim s tobom u potpunosti da je to što Čavić nije dobio priznanje od svoje države, ne samo, pazi, on je po meni, on je trebao da dobije mnogo više priznanja nekih nego što je nacionalna penzija. Da mene pitaš i tebe neko da pita, prvo on bi trebao da dobije ne nacionalnu penziju, on je trebao da dobije ovdje jedan centar koji bi se zvao Čavić, da se napravi jedan veliki bazen, da on tu bude onaj koji će da organizuje, koji će da trenira mlade i da ne da dobije penziju, nego da mu se da neko mesto u našem sportu, da bude u nekom ministarstvu sporta neki odgovoran i da bude neko koji će da bude čak i, što bi se rekao, neki naš ambasador koji će da ide po svetu da nas predstavlja i tako dalje. A on je, eto, nažalost,
pao na to da nije dobio nikako tako priznanje koje je zaslužio 10 puta, nego da mu čak ni tu nacionalnu penziju nisu dali, uopšte nije ni treba da dođe u tu poziciju da dobije nacionalnu penziju. On je sad trebao da bude po meni neki visoki funkcioner u Ministarstvu sporta i naročito da se onda bar kad je već bio taj veliki plivač, da se iskoristi on da edukuje ove mlade generacije, da mi pravimo, vidiš ko što vidiš, 5-6 nekih ne znam koliko stadiona, a da imaš gradove koje, mnogo gradova koje ja znam, manje koji nemaju zatvoreni plivački bazen. Ja, sport propada zbog toga što se komercijalizovalo i što treba da se plaća deci da bi trenirali i što deca izgleda i nemaju ni interesa toliko, ali da bi imao sportsku naciju ti moraš da imaš ta dva bazična sporta jaka, plivanje i atletiku. Kao bazična dva sporta i onda odatle ti se posle razvijaju ovi ekipni sportovi ili neki drugi, ali kako ti je jaka plivanje i atletika, to pokazuje u stvari neku snagu sportske nacije i mi smo imali šansu preko Čovića da tu malo se osvežimo. Ali sad, znaš šta mi je opet tu zanimljivo? Sad da pređemo i na jednu neplaniranu temu. Znači, meni je moj prijatelj koji živi u Australiji i zadnjih 15 godina je tamo glavni za penziono osiguranje u Australiju, neko radi kao IT stručnjak. I on je sada za potrebe jedne ovde stranke, da ne kažem koje je, napisao meni jedan kratki izveštaj, ali ja sam mu rekao, ajde molim te skrati što kraće možeš, a to je, tema je bila reforma penzionog osiguranja u Srbiji. I sada to da nama ovo penziono osiguranje ovde u Srbiji u kolapsu, to nema nikakve dileme. I onda je on napisao te jedno 3-4 strane, ja bih to pokušao da skratim na 5 minuta. Znači, penzioni sistem koji mi imamo, kako on tamo navodi, je neki izraz, ima otprilike solidarni sistem, to znači da oni koji rade zaposleni odvajaju deo svog prihoda da bi za penzioni fond, a to sada se deli penzionerima. I to je, da bi taj sistem radio koji je u 19. veku, ja mislim, Bismarck napravio u Nemačkoj, a koji jedino ostao kod nas, da bi on radio, on može da radi, ali da bi on radio treba da je broj onih koji rade u odnosu na penzionere 2,5 i više. I mi smo u Brozovo vreme imali odnos 1:3 čak, znači na jednom penzionera su bila 3 zaposlena i to je, čak su tu bili žestoki fondovi, ti penzioni pravili se i banje i odmarališta na moru i bilo para koliko hoćeš, čak je taj penzioni fond pozajmljivo drugima par. Međutim, kako se taj broj drastično smanjivo i pre jedno godinu dana smo mi došli na 1:1, od 3:1 na 1:1. Znači, danas imaš da jedan zaposleni odvaja pare i na njegovim leđima je jedan penzion. To tako izgleda. I onda taj sistem ne može više da radi. Kako nama danas radi penzije? Rade penzije da mi nekih 400 miliona dolara mesečno treba da odvojimo za penzije i za te pare se uzimaju pare pola iz budžeta, a pola, pošto nema u budžetu para, se pozamljuje i ulećemo u dug. Znači, mi praktično isplaćujemo penzije, da sada, ne daj Bože, da nama dođu neke sankcije, ali u smislu sankcije samo da niko neće da nam pozamljuje pare. Nema pozamljivanja više pare, samo te sankcije. Mi posle mesec dana ne bi imali za penzije. E sada, i onda je ovaj moj prijatelj objasnio kako treba da to reformišemo sa neka 3 stuba penzija i uglavnom, ajde da ne pričam o tome možda drugom prilikom, znači jedna najznačajnija stvar da bi se to radilo, znači kao sistem koji je u Australiji i u više zemalja, ne samo u Australiji, koji je dokazan kao najbolji penzioni sistem. I u tom najboljem penzionom sistemu, znači, penzije uopšte nemaju, pazi. Uopšte nemaju ovi koji su puni par. Ili koji su mnogo zaradili, oni penziju ne dobijaju, jer su oni tokom svog radnog veka ulagali pare u fond koji je na kraju, kad su došli do 65 godina, bio par miliona evra.
i oni nikakve penzije od države ne dobijaju. E, sada ko dobija penziju, u stvari to je više socijalna pomoć, a možda zoveš penziju, tamo penziju dobija svako ko je prešao 60, na primjer, 7 godina sada, muškarac, i ti ako nemaš, znači, ušteđevinu veću od, na primjer, 200.000 evra, ti onda, znači, dobiješ sa 67 godina penziju koja je u stvari socijalna pomoć i koja je svima ista. Svima ista. I da li si ti radio 2 dana u životu ili si radio 30 godina, to ti je sve jedno, ti tu penziju dobiješ ako para nemaš. Ali tamo svi imaju para, jer su svi poslodavci obavezni, vrlo prosto. Ti, na primjer, uzmimo ti da si radio 30 godina, 15 godina si radio u Ideji, a 15 godina u Shop&Go, na primjer. I sada ti, kad si radio u Ideji, tvoj poslodavac je bio dužan svakog mjeseca da da deo para stavi na tvoj račun. Na tvoj račun. I tako 15 godina. I ti onda odeš u Ideju, sad ova Ideja isto tako mora da ti uplaćuje tu lovu. Za tih 30 godina ta lova se gomila i uvećava se procentualno od ovih interesa i tako dalje. Tako za tih, za 30 godina, ti kažem primjer, na primjer, ja sam imao prijateljicu Nenu koja je dobila 2,4 miliona evra, radila je svih 30 godina na istom mjestu u nekoj državnoj administraciji. Imao sam drugi primjer nekog tipa koji nije radio ništa u životu, ali je zadnjih 15 godina u životu radio kao čistač u bolnici. Kao čistač u bolnici i za to je dobio 200.000 evra. Skupilo mu se na računu i on više, pazi, nema veze, država mu ne daje ništa više. Imaš te pare, to si zaradio, penzije nema, ali te su pare odlične. E sada, ja juče, pa mi ti sad objasni, sam ja luda, verovatno da jesam, ja pre neki dan slušam intervju Dušana Vujoševića, našeg istaknutog, jel tako, trenera košarkaškog, možda i najpoznatijeg. I sada, ja ne bi sada da njegovo imovinsko stanje pretresam, ali ona koja je vodio i Barcelonu, i Reala, i turske timove, i ne znam koje, i ako je osvajao tolike trofeje, a ti treneri košarkaški su i dobro plaćeni, onda je on ipak čovjek jedan koji je, zahvaljujući tako svom znanju i talentu i uspjesima, lepih para zaradio, hvala Bogu. I on sada ima intervju pre 2 dana negde i ovaj ga pita tamo, ne, bilo je kod ovoga Kesića. I Kesić ga pita kako si sa zdravljem i on mu kaže da ima probleme jer mu ne rade bublezi pa mora da ide samo na dijalize. I onda on objašnjava da njega sada jedna dijaliza košta 160 evra, ali država mu znači daje 120 evra od toga, pa on mora da plaća 40. I on se sad žali, pazi, on se na intervju žali da eto on mora da dodaje tih 40 evra i to mu ne dođe, kaže, na vreme, nego mu dođe posle 4 mjeseca. I onda se pomisliš da li je moguće da čovjek koji je tolike pare zaradio u svojoj karijeri, koji je milioner, da se žali sada nama kako njemu kasni to od države što prima pare. Znači to tamo na zapadu ne postoji. Ti ako si zaradio pare, ako imaš para, imaš svoje privatno osiguranje, imaš svoju privatnu penziju koju si zaradio i ti nisi ni malo na teretu od budžeta tvoje države. Ni malo. Tako da i ovo što i ove nacionalne penzije, razumeš, je po meni jedna budalaština, tu nacionalnu penziju bi trebali da imaju jedino ovi ljudi koji se bave nečim što je, kako bi ti rekao, na primjer, ajde možda neki umetnici, neki pesnici, razumeš, koji nešto prave što je značajno, ali nije profitabilno. Ili eto sportisti, ali ovi sportisti što su se bavili streljaštvom, plivanjem ili tako nekim sportovima koji nisu komercijalni. Ovo ostalo, pazi, svi bi trebali da imaju zarađene pare i ne da uzimaju od ovog budžeta i od ovih penzija. Jer ovdje, pazi, ovdje nikad se ne kaže, tamo kad gledaš ti na zapadu, na primjer, i sada gradi se bolnica velika, na primjer, u Novom Sadu. Ovdje. I oni kažu, napravit ćemo bolnicu za
ne znam, 10 miliona evra, pravimo bolnicu u Novom Sadu. I tu ovdje se to napravi kao velika radost, otvaramo bolnicu, ura, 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 evo u Novom Sadu. Međutim, u ovim normalnim zemljama ti imaš taj sistem da se pojavi opozicija, jer pazi, svako uzimanje od budžeta od nekog se otkida. Od nekog se otkida. Znači ti 40 miliona koje si ti dao za bolnicu u Novom Sadu je neki deo kolača koji je pripada zdravstvu, i onda se javi neko i kaže, slušaj, nešto što smo mi otvorili za 40 miliona bolnicu u Novom Sadu, koje već ima dve bolnice, mi smo mogli da otvorimo četiri ove doma zdravlja, jedan u Rumi, jedan u Šidu, jedan negde tamo u Bačkoj Palanci, i to je mnogo bolje da u tim manjim mestima imamo domove zdravlja gde nema ništa, nego da naguramo jedan u Novom Sadu. Kažem ti to kao primjer. Tako i ovdje, ti kad daješ te nacionalne penzije Kurti i Murti, treba neko da se seti i kaže, stani bre, ta lova koja je deo tog penzionog fonda mnogo je bolje bila da ide kod nekih drugih ljudi. Kao što smo imali ovo deljenje helikopter para, koje je budalaština bila, da čovjek koji nema da preživi, razumeš, i koji čeka svaki prvi u mjesecu da mu stignu neka lova penzija, on dobije 100 evra pomoći, i 100 evra pomoći, kažem ti, dobije milioner koji to i ne primeti. Znači, i to je jedna od ove što ja kažem nepravdi, i koji, na koju niko ovdje ne gleda, ili mi te nepravde trpimo svakodnevno, svaki dan. Ja ne znam šta da ti kažem, ti si me baš ovako posjetio. Jeste brat Čović, stvarno jedna strašno tužna priča, da neko koji je toliko dao i sportu i naciji, i koji je bio toliki patriota, na taj način da prođe. I šta sad iz toga može da zaključi neko koji ide, što bi rekao, šta i sada, uzmimo na primjer da imaš ti ovo što ti kažeš, mladog Srbina nekog, ajde uzmemo isti slučaj, plivača ili na primjer atletičara nekog u Americi koji je tamo rođen, i onda mu se pruža prilika da li da ostane u Americi da bude Amerikanac, ili da ide da se bori za Srbiju i da srbuje, i onda kad vidi kako je prošao Čavić, što ti kažeš, zaključit će, čoveče, šta mi to treba je. Šta mi to treba da ja tu izigravam nekog Srbina, pa da me posle šutnu i da me uopšte i ne priznaju i da me čak maltretiraju, zašto da ne zaradi debele pare, što ti kažeš, kako je on, možeš samo da zamisliš kako bi on sad živeo i koje bi pare imao i koje bi imao beneficije u toj Americi da je ostao. Ali eto, nije, prešao se, nije shvatio šta će da mu se desi, šta da ti kažem. Ali opet, znaš, ako ima Boga i ako ima pravde, možda će da se desi da jednom na vlast ovdje dođe i neki drugi ljudi koji će onda da isprave neke nepravde koje su se ranije desile, i da tog Čavića, ajde, da kažem, ne da mu daju nacionalnu penziju, nego ovo što ti ja kažem, da ga vrati na neko značajno mesto u ovom srpskom sportu, a ne, evo, ko što vidiš, gledaj onaj tvoj zemljak koji je postao direktor, zamjenik direktora Zvezde, koji je igrao u Kuzminu u fudbalskom klubu, razumeš? E, taj čovjek je bio iz kuzminskog fudbalskog kluba koji je uništio poljoprivredu za vreme 100 godinu dana mandata, taj je dobio izuzetno dobro plaćeno mesto. I mesto, možeš da zamisliš koliko će on tamo da mulja u toj Zvezdi, kroz koje protočni bojler miliona i miliona para koje se drpaju, i on je tamo otišao, a ovaj čovjek, kažem ti, ajde, postao socijalni slučaj zato što je odlučio da bude zemlja Srbija. Eto, slažem se s tobom, nepravda do neba.